počinje, naravno. Pa vidjeli smo kako smo prošli na Euroviziji. Neću više ništa pričam po tom pitanju. Čak mi Čutura mi je tu bio jako simpatičan, pošto je on autor pesme Halo. On je išao uz panične okolo i sam govorio, nemoj molim te da odemo na Euroviziju. Pa šta ćemo sad na Euroviziji? Pa nemoj molim te da idemo. To je bio njegov komentar. Nemoj molim te sad da idemo, kao tamo sve moramo putujemo. I ja kažem, ne znam, ali vidjet ću, publika će odlučiti. I to je bilo interesantno. Nakon toga, gde god sam se pojavila, znači nije bitno da li je pijaca, ulica, prodavnica. Svi su govorili, jao, pa mi smo za vas glasali. Evo i ja sam za To tebe je glasao. neverovatno. Zato ćemo sad čuti tvoju pesmu. Za moj izgled i dalje brine MK Line, tržni centar Banjica, naravno. Trudi se da budem elegantan. Lokal broj 7. Đorđević je sa nama, to i ptice na granu znaju. I naravno Zeder, autosigurnosni sistem, jer u Beogradu voziti kola bez Zedera, to je suludo. Slušamo pesmu Halo od moje drugarice Marije Mihajlović. Uvek se raznežim kad čujem ovu pesmu, ali večeras morat ću te naterati danas da mi nešto otpevaš na suvo, neki džez. Razmišljaj o tome. Razmišljaj do kraja emisije. Naterat ću te jer ja obožavam jednostavno da čujem tvoj glas. U bilo kojoj kombinaciji. Dobro. Dobro, jesi imala nekih neprijatnosti na estradi? Vidi, za moj izgled, samo da ti kažem, se potrudila moja drugarica Vesna Miličević. Pazi, ti uvek lepo izgledaš. Koja mi je ovu haljinu poklonila još pre izvesnog vremena. I onda se me tako iznenada sinoć izvukla iz ormara i rekla sam, Vesna, volim te, to je to. Imaćemo jednu kreatorku i večeras u emisiji. Ali ona nije kreator, ona je samo dobra drugarica. Pa dobro, i to treba. Bez toga ništa. Tebe nije teško obući. Pa, Boga mi jeste. Lepima sve lepo stoji. Možda je teže nahraniti, jer si to hteo. Ne, ja ne komentarišem žene po tom pitanju nikada. Znaš što ima, ko je teže obući ili nahraniti, ima ta neka. Ja sam staromodan muškarac. Ja volim žene iz 50-ih, 60-ih. Bolje da ljulja nego da žulja. Marilyn Monroe nije bila anoreksična. Ovo sad što se pojavlja, to su sve anoreksične žene. Pre se smatralo da je zdrava žena, ta žena za koju imaš staje da... Jeste, ali ima i tu još jedan moment, recimo kamera, tamo sad koja nas gleda, ona obično dodaje do 8 kilograma otprilike. I onda sad te žene da bi izgledale super, zaista fit, one moraju da budu 8 kilograma mršavije od onoga kako treba da izgleda. I to je to. I onda kad vidiš u prirodi te žene, pošto se zaprepastiš kao, pa da li je to ono što se vidi na te. Jednostavno, to je tako danas. Kamera je tu. Kameru tu. Nekog voli, nekog ne. Nekog voli. Tebe definitivno voli. Ja sad mislim da mene više voli mikrofon nego kamera. Da, možda zato i krila to sve ove godine. Šalim se. Ali nekako više sam u ljubavi s mikrofonom nego sa kamerom. Dobro. Reci mi, vežbaš li? Radiš li na sebi? Radim, imam svoju školicu, imam svoje đake s kojima vežbam svaki dan, pevanje. Oni uče, ja vežbam i tako. A reci mi, vežbaš svakodnevno, imaš... Pa svakodnevno imam. Koliko đaka imaš? Pa to je svaki dan bude po njih dvoje, ne mogu više od toga. To su individualni časovi. Je li ima neko od poznatih? Ima, desi se da bude i neko poznat kome treba pomoći za ulazak u studio, za snimanje neke posebne numere i tako dalje. I šta i čemu ti učiš? Pevaju iz stomaka, pevaju iz grudi, odakle se peva? Pa uče se tehnike pevanja, uče se stilovi, savladavaju se određene konkretne te numere, da se vidi šta je tu što je problem i tako. To je u stvari vokal coaching. Znači, vokalni trener je čovek, to nije profesor pevanja, ja sam to pokušavala da objasnim u TLZP gde su svi krenuli da me zovu profesor. Ne, to nije isto. Vokalni trener je neko koji je sa pevačem i u trenutku dok snima u studiju i pred koncert i pred nastup. Znači, vokalni trener je neko ko podržava i ko olakšava vokalima da jednostavno lakše prođu kroz neku situaciju koja je to nastup ili snimanje ili već šta. A reci mi, nećeš nam otkriti koja od javnih ličnosti kod tebe? Ko uči da peva? A bilo je dosta njih, zaista. Bilo je. Pevači narodne muzike su isto jako tu. Oni su profesionalci, pa da. Znači ti učiš i pevače narodne muzike tehnikama pevanja? Pa naravno, zato što je tehnika jedno, a stilovi su nešto potpuno drugo. Znači tehnika nema veze sa stilovima? Znači tehnika je ista za sve. Osim za opersko pevanje klasično koje je malo drugačija impostacija. Tako da to je malo druga priča. Jesi ti završila neke muzičke škole ili?
Jesi ti završila neke muzičke škole ili si ovo... Da, završila, da, i imam ogromno iskustvo, znači što se tiče i snimanja i koncerata i to je nešto što nijedna škola praktično ne može da ti da. Znači to neko osnovno muzičko obrazovanje ti je neophodno da bi bio pismen u tom smislu i da bi mogo da komuniciraš sa kolegama muzičarima. A sve ono dalje je zaista samo proizvod ogromnog rada i te neke kilometraže. A može li neko da peva bez recimo vežbanja, da ga jednostavno Bog obdari i da ga narod prihvati? Pa jeste, ja sebe smatram isto to. Mislim da je i mene Bog obdario, ali to nije sve. Znači mora da se radi, bez obzira što imaš talent, ti možeš da ga razvijaš. Ne možeš tek tako, mislim. Zato što ćeš vremenom naići na poteškoće i nećeš moći da savladaš to sve što se od tebe očekuje. Recimo, dugotrajni nastupi. Tu obično strada grlo. Tifa je imao problem sa tim, koliko se ja sećam. Ne znam, ali znam da je to jako veliki problem kod svih. I sad, ako se nema ta dobra tehnika disanja, ne možeš izdržiš ili izdržiš, ali sutradan šapućeš, ono više nisi. Međutim, ako znaš dobre tehnike, radiš tako da ne opterećuješ suviše glasnice, a efekat je isti. I dobro, sve se to uči, sve je to, eto, neki trening. Ja to zovem aerobik za glas, tako zovem. Kažem, deca, sad ćemo učiti aerobik za glas. Pa jeste, zato što je to isto sistem mišića koji treba ti kao lekar to vrlo dobro znaš. Dobro, ja znam, ali volim da publika čuje od tebe, jer si ti osoba koja retko se pojavljuje u medijima i meni je specijalno zadovoljstvo što si večera sa mnom i ja prosto uživam u tome što ti pričaš i pričao bi od danas do sutra. Mogli bi da pričamo 3 emisije. Ako bude neka još duža emisija. Ma, zvaću te još duže, zvaćemo te mi sad često, pogotovo što smo svi iz ekipe onako nekako naklonjeni tebi i naklonjeni tvom radu, tako da publika će mnogo toga naučiti od tebe večeras. Vidiš, ako ćemo još malo vocal coaching, ja sam recimo pristalica teorije da ne postoji čovjek koji nema sluh. Samo ga treba nadograditi. Samo ga treba, da, razviti i pevanje isto što i govor praktično. Isto, i kad dovedemo pevanje na taj govorni nivo, onda smo u stvari uradili pravu stvar, jer to znači da možemo da pevamo sa malo daha, dugo i tako dalje. Znači, pevanje isto što i glas, samo što se samoglasnici produžavaju. Dolazim kod tebe u školu. Ako od mene napraviš pevača, to je to. Sad stvarno snimam jednu pesmu, treba će mi pomoći. Pa vrlo rado. Dragi naši gledalci, još uvek ste u emisiji Prva noć sa dr. Sandrom i Zederom. Za Zeder znate da je najbolji autosigurnosni sistem 808-1808. Ukoliko ga nemate, ugradite ga. A za vas u Americi koji nas gledate, u Njujorku gledamo se u 6 termina čak. Ako pogodite jedan termin sa mnom i sa Marijom Mihajlović, naravno ne zaboravite i za Zeder 808-1808. A hotel Zeder koji ga vidite iza mene daje jedno lepo noćenje, daje ti romantičnu noć. Nalazi se i u Opatiji, a nalazi se, boga mi, ovdje kod nas u Beogradu. Naš prijatelj Milan Jeftić, odnosno naš saradnik i novinar, uradio odličan prilog sa Suzanom Perić, odnosno Suzana je otvorila novu radnju, nove kreacije. Milan Jeftić odradio odlično. Gledamo sljedeći prilog. Evo, Marija me hvali, kaže da mi super stoje naočare za vid. Nije fora, stvarno ne vidim i volim da ih stavim u jednoj ovakvoj ozbiljnoj emisiji. Ceo život ih nosim. Tako da te razumem potpuno. Od svoje 3. godine, ne znam koliko sam imala. Ma ja sam sad ovo mladalačko. Pa ćemo onda, meni su minus, pa će se to vremeno izjednačiti. Meni se sad izjednačilo, pa sve kreće na drugu stranu. Pojavila si se u jednom show programu, odnosno realitiju, koji se zove kako? Tvoje lice zvuči poznato. I jesi uživala u radu? Znaš da, to mi je bilo fenomenalno iskustvo, zaista. To je nešto što stvarno treba doživjeti u životu. Meni je prvo bilo interesantno jer se upravo radi o vocal coachingu koji radim već 8 godina aktivno. I takav poziv me baš oduševio i to sam pristala odmah. Ako vocal coaching nema problema. Ali ljudi su te obožavali u tom što ja gledam moja deca. Samo ti i niko drugi. A bilo je vas u žiriju dosta. Pa bilo nas je 4, obično jedan gost, sudija i standardna ekipa Ivan i Katarina. I ja. Ali onda su mi nakon toga rekli, kao, znaš, treba da budeš i u žiriju. Jer takve su propozicije da vokalni trener mora da bude član žirija. I ja sam bila u fazonu, je li to baš mora? Pa kao mora, takve su propozicije. To mi nije bio, mislim, lepo je to sve divno, ali to mi je bio teži deo zadatka, zato što sam videla šta sve prolaze ljudi za 7 dana
i kakva je to transformacija i ko je to radi i tako dalje. I sad treba da ih ocenim. A ja bi svima dala najvišu ocenu, ali ne mogu, moram da dam nekom i dvojku. Tako da mi je to bilo načinno da sa njima pričala ljudi ko hoće danas da mu dam dvojku. Ja stvarno svima bi dala 12. I onda se javljaju Boris. Kaže, evo da i meni nema problema. Ne, važi, super. I onda recimo za neku fenomenalnu tačku koju je izveo, a mene je dobio 2 poena. Zato što smo, eto, tako dogovorili se. A reci mi, jesu oni napredovali u celom to show sa pevanjem? Jer ja znam masu njih, mislim, znam ih sve, bili su mi u emisiji i vidim da su bili fantastični, da su to bilo... Je to samo zahvaljujući tebi ili zahvaljujući nenormalnom treningu? To je pre svega zahvaljujući njima, jer to što smo mi radili, mi smo imali te neke vežbe, 2 sata ili jednom nedeljno smo se sastajali, a veći deo zadatka su oni radili kod kuće. Tako da smo mi na tim časovima samo te neke, ako nekom ima neka nepoznanica, nešto mu nije jasno, onda smo to prolazili, ali veći deo toga su oni radili kod kuće. Njima su bile teže one koreografije i to. Zato što oni svi uglavnom dobri pevači, osim glumaca koji su glumci, ali isto su jako dobro snašli. Tako da mislim da su svi pokupili nešto jako lepo i najbolje iz svega toga. Naučili su da plešu, mnogi koji to nisu znali. Malo su verovatno poboljšali te svoje vokalne sposobnosti i pre svega to neko samopouzdanje, a i to da taj promene likova, to izlaženje iz sopstvenog ega i to je u stvari bilo neko najlepše iskustvo za sve njih. Da vidiš da može to svi drugačije i da to sve jedna šala i igra i sve to dok se shvatalo ozbiljno nije baš bilo. Međutim, kad su svi prelomili i shvatili da je u stvari jedna velika šala, jedno zezanje veliko, onda je sve u stvari krenulo kako treba i bilo je divno. Šta je meni žao, konkretno televizija Prva imala je par tih show programa koji su bili jako interesantni, ali to bude jedne sezone i više ih nema. Da, pa ne znam. Da li će se ovo... Ne znam, verujem, ja zaista ne znam. Nisi u kontaktu. E sad, kad smo već kod tih reality, pošto Srbija definitivno voli reality programe ili voli ovakve emisije, kolažnog tipa, kod nas ćeš sve vidjeti. Kad budeš gledala emisiju, oduševit ćeš se. Znaš šta, ovo nije bio reality u pravom smislu te reči. Reality je bio toliko što su ljudi pevali uživo na bini. Mislim, ja sam baš često pričala sa producentima, rekla sam ljudi, zašto niste stavili kamere od 10 ujutru kako uđe neko tamo prvi pa da snimimo show o tome da ide taj reality, kako se radio, u stvari show program. Malo je drugačije koncipiran i nije ovo kao kad se pojave ljudi potpuno nepoznati, znači to su bili poznati svi i drugačiji je koncept, humanitarnog je karaktera, potpuno je drugačiji koncept bio od svega ovoga što smo imali do sada. A recimo poziv, Farma, ti? Pa ne znam, ja mislim da bi se i tamo super snašla. Ozbiljno? Da. Pa je bi otišla na Farmu? Pa ne znam, zavisi kako bi... Od 1000 puta evra sam ti rekao ili od ljudi? I od jednog i od drugog? Pa nisam nikad dobila poziv, ne znam. Mislim da je to malo žešći pritisak, da je to već veliki, baš pravi veliki brat te posmatra i to onako malo... A veliki brat? Pa veliki brat možda da neka, kao eksperiment. Da uđu poznati. Koliko može da se izdrži, da se ne izađe nigde. Vidiš, ti si bila jedina koja je ovde jako realna. 90% ljudi koji su sedeli ovde rekli su ne, ni govora. Zašto treba? Pa to je sve jedan eksperiment. Zašto da ne? Dejan je bio, recimo, mesec dana u Cukiću, u onom, kako se zvalo to, Dvor. Dejan Cukić bio u Dvoru? Da, to nisam znao. Njemu je to bilo fenomenalno iskustvo. Eto ti vidiš. Čovjek uvijek treba se truditi da ide preko svoje granice. Jer čemu onda život? Mislim, ako nema promjene, ako to sve nije... Ako je sve tako ustaljeno, da nije interesantno. Mislim, bar ja tako zamišljam. U ovoj emisiji Prva noć sa dr. Sandom i Zedrom zovemo samo ljude koje smatramo velikim mozgovima naše sadašnjice. Tako da će gostovati i pisci, i umetnici, i lekari. Pa hvala. Tebe smo izabrali od pevačica zato što mislimo da stvarno i stasom i glasom zaslužuješ da budeš broj 1 i da je vreme došlo da Bog malo okrene taj točak i da te iz senke baci. Došlo i prošlo, ali to vreme uvijek traje. Znači, nije karijera nešto što ti gradiš pa ti traje 3 dana. Mislim, imaš hit preko leta i kao sad si ti nešto radio. Ne. To nije karijera. Ja sam od 85. aktivno, znam, ali profesionalno. ti imaš ko voli tebe, taj te stvarno voli. I da imaš lošu i da imaš dobru pesmu. A to hit sezona, aj čao, nema. Ne znam, možda to ima veze i sa horoskopom. Ja imam rođenog brata koga isto tako publika. Ili ga previše voli i uopšte nije bitno